I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto video. Napolju je hladno, a i na marketu je hladno kao što možemo da vidimo. Zamrzla se malo cena. Imamo razne događaje na mnogim poljima, pa neću mnogo da dužim, idemo mi odmah. Dakle, prvo videli smo početkom godine prilično fin skok BTC-a, dakle ispod ono 90 do čak 94. Imali smo nekoliko dana i altova koji su skakali neki 15-30%, recimo render je bio skočen u nekom trenutku i 70-80%, dakle delovalo je kao op, krenulo je i onda je prestao da kreće. A to se na primjer može vidjeti kad pogledate ETF, odnosno upliv i ispliv iz istih, 2. januar, 5. januar, dakle cela 1 milijarda i posle toga manje više sve negativno, dakle sve ispliv iz ETF-a. Isto to može se vidjeti i ako gledamo USDC, odnosno štampanje USDC-a, koje znamo da je dosta i povezano sa tim ETF-ovima, da smo bili na nekih 78,5 milijardi, a sad smo na nekih 74,6 milijardi, tako da skoro 4 milijarde je brnovano tu. Doduše, Tether je i dalje štampao. Imamo vrlo neizvesnu situaciju što se, da kažemo, generalno kripta tiče, ali opet povezano je, mislim, ako gledamo šta se sve dešava u svetu, Venezuela, Iran, Amerika i tako dalje, situacija bi možda čak po tome trebalo da bude i mnogo, mnogo gora, jer zadnji put kad smo imali tamo tenzije Iran, ovo ono, dosta je jak bio pad BTC-a, dakle kad smo imali celo ono Gaza, pa posle toga Iran i Izrael napadaju se, pucaju i tako dalje, tada smo imali baš drastičan pad kripta. Sad smo opet već malo niže, tako da nema da je toliko da padne, ali kao što znate sa kriptom uvek može gore, može i bolje isto, ali kada se dešavaju takve stvari, kripto dosta burnije reaguje. Sa druge strane, videli smo SPX dostigao all time high i neki isto tako metali, opet zlato, pa i srebro je krenulo. Mislim da je tamo već sad ona neka FOMO faza, da sad svi ulažu jer to skače, kao i uvek što se dešava. I kad smo kod toga, kad neki ulažu u nešto što skače, to je na primjer zanimljivo, a možemo da vidimo sličnu situaciju tu sa Zcashom. Znači Zcash koji su svi zaboravili, skočio i sad svi pričaju o njemu. I sad ovo, ja neću što posebno analizirati, ja znam Zcash, majnovao sam prve blokove Zcasha, ali ne pratim sad nešto posebno, nije ni bitno. Suština je da smo ponovo imali dramu. I ovo je opet još jedna lekcija iz altova. Šta možda vam se desi u altovima? Možete vi sve savršeno da istražite, možete da budete najbolji analitičar čarta, fundamentalno sve i tim da ode. Jer zaradili su dovoljno para, aj ćao. A do juče su pričali da će razvijati. E sad, nije ni tu baš situacija opet tako jednostavna, možete dalje da istražujete, jedan deo programera je kao izašao, ali dalje će raditi samo sa nekom drugom organizacijom i tako dalje. Da ne ulazim sad u to, dugačka je dramica, ima dosta stranih youtubera snimalo je na tu temu, imate puno tredova na X-u, pa možda čitate detaljnije ako vas zanima, ali ponovo je suština da kada ste u altovima, morate jednostavno biti svesni da se ovakve stvari dešavaju, da su to koliko god bili, možda i na nekom, da kažemo, tehničkom nivou decentralizovani, ako ima taj projekat jedan glavni tim, ako ima CEO-a i tako dalje, to su i dalje firme. I kad ode glavni tim, desi se panika, jer gde ćemo sad, ko će da radi projekat, pa se oni pravdaju i druge, pa ovi nisu izašli skroz, nego će i dalje da rade samo pod drugim imenom i tako dalje. Dakle, ali to je nešto što jednostavno je tako u altovima i zato nikad ne treba se maksimizovati što se tiče altova. Naravno, ko je kupovao Zcash na $20 i ovdje iskoristio i prodao, ekstra, ali to je jedan u bukvalno milion. Tako da, budite oprezni s altovima, bukvalno iz tog razloga. Nemojte se nikad čuditi kad se desi ovako nešto, dešavalo se, dešavat će se, sve su to ljudi iza tih projekata, znači nije dovoljno decentralizovano da ima kao neki sistem ili nešto i to se uvek tako desi, nažalost. Ako gledamo druge privacy coine, Monero je tu i dalje tata, realno, tako da tata Monero 487, to je to all time high, čestitam holderima, svaka čast. Nije bilo lako holdovati Monero kroz sve ove godine gde
potpuni napad na privatnost, na kripto. Iće kasnije, samo kad se vratim, idem sad opet negde, ali čim se vratim, bit će jedan baš video o privatnosti, o tome šta radi EU, koliko su pooštrili zakon, onda ne daju da prst da mrdnete, pogotovo vezano za kripto. Jako bitna tema i mislim da iz tog razloga jednostavno Monero skače kao neka zaista ozbiljna alternativa. Tako da idemo dalje, pre nego što nastavimo da se posjetimo na Bybitu i dalje traje naša action zajednička. Dakle, imate poziciju od $500, treba samo da ubacite $100 na platformu i dobit ćete tamo, pratite ovde uputstva, znači sve ovde lepo piše, dakle stavite poziciju i imate kao 5 dana da odradite taj task. Dakle, možete da stavite poziciju BTC, USDT, ETH ili ove ostale ovde i onda posle toga, ako ostvarite profit, super profit ostaje vama, ako ne ostvarite, nikom ništa, niste gubili vaše pare, tako da stvarno ekstra, nemate apsolutno nikakav rizik. Nažalost, posle 30. decembra samo da znate da EEA korisnici, što znači da nažalost vi iz Hrvatske, a ako ste se registrovali kao da ste iz Hrvatske, nećete moći ovo da dobijete jer evropska birokratija ne želi da vi dobijete nešto džabe. Šalim se, pojednostavljujem, ali eto, neka nova pravila, kažem, pričat ćemo o tome u posebnom klipu, a naravno na Bybitu možete sve standardno tradovanje, bilo čega. Imate i sada sve popularnije, o tome ćemo pričati, da možete da tradujete i stocks i sve i svašta, dakle baš dosta stvari stiže i to će tek biti popularno, tako da ako vas ovo zanima, svakako imate link dole. Sad od nekih dobrih vesti, čisto da završimo malo na pozitivnoj noti, Kazahstan kaže da će kupovati oko 300 milijardi u BTC-u. Sad, ova izjava je kao da će prodati zlato i zameniti, nije baš to tako jednostavno, ali svakako bitan je pravac, pravac je da idu na kreiranje jedne velike Bitcoin rezerve, što je naravno pozitivna stvar. A ono što smo videli ovih dana, nešto neverovatno se desilo, ja ne znam da li ste vi to videli, ali Matic, ljudi, Polygon Matic je živ. Tako da, čestitam svima, mislim čestitam 17 centi. Ali dobro, evo, desilo se neki korak, nešto se pomerilo pozitivno, 45% za 7 dana, uopšte nije loše. Eto, ko je dokupio sad kad je bilo nisko, već ima jedan prilično lepi profitabilan trade, ko samo čeka i ne smanjuje svoju prosječnu cenu, njemu ne znači puno, čeka i dalje da se vrati tamo gde je kupio, verovatno. Tako da, eto, kažem opet, ima coina koje su ove nedelje bili pozitivni, mislim, pre ovog pada od pre dan, 2, 3, bilo je dosta bolje situacija, ali eto, malo su živnuli altovi, vidimo da se i ovaj altcoin indeks malo podigao, vidimo da Fear and Greed je na 40, da je neutralan, bio je onaj Extreme Fear skoro, tako da malo se tu popravila situacija. Sa druge strane, ovo je ono što sam spomenuo malo pre, dakle, tokenized stocks će biti ogromni. I slažem se, ima i na Solani onaj X stocks, ako vas zanima, ja sam to nešto gledao, to su čak i na ECD-u implementirali, dakle isto možete da tradujete, imate i SPX indeks, sve na Solani, kao decentralizovano sve, tako da zanimljiva jedna priča, primjena vrlo brzo i jednostavno rešena preko DeFi-a i verujem da će biti sve popularnije za kriptaše, malo da lakše, da kažemo, uđu u stock market, jer realno, evo iz Srbije je to katastrofa, komplikovano, ima par onih nekih aplikacija, toliki KYC traže, ja nikad nisam vidio. Tako da, ovo je mnogo lakše. A CZ kaže, dok ste vi panično prodavali, američke banke su skupljale BTC. Da, i bilo je puno vesti vezano za banke, ali kažemo opet, i to ćemo ostaviti za jedan drugi video, ali baš dosta vesti da ove velike banke pripremaju brojne kripto proizvode, što smo pričali već godinama, da će samo u jednom trenutku sve okrenuti. I to sada ide, jer kad uđe BlackRock sve se menja, znači neko misli sve je Trump, po meni apsolutno veći uticaj od Donalda ima BlackRock u finansijskom svetu, tako da njihov ETF je mnogo veći uticajnija stvar od Trumpovih izjava gde on realno ne razume previše stvari, opet jeste pozitivno da ne kritikujemo s te strane, ali realno nema pojma. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa, ostavite like i vidimo se vrlo brzo u sledećem klipu.